Ćao ljudi i dobrodošli nazad na moj kanal. Dugo sam vam obećavala tutorial za frizuru koju nosim u posljednje vreme, a to su onako opušteni talasi i to je ono što ćemo upravo danas da radimo. Ja sam kosu oprala i blago je onako prošla četkom, više nego fenirala. Ono što je bitno da kada operete kosu, da prosto prođete ovaj deo koji je uz glavu jer ne želite da tu viri 1001 mala dlačica. I pre nego što krenem samo ću vam napomenuti to da ja imam nadogradnju koja je, recimo da je moja kosa, čekaj, kao nema moje kose, moja kosa je neke dužine kao paž, tako da sve ovo na dole jeste u stvari nadogradnja i nadogradnja najlepše leži na mojoj kosi kada imam talase. Ovu frizuru sam naučila da pravim tako što sam gledala šta rade u Nemanja Hairstyle salonu i na taj način sam bukvalno kopirala moment po moment, pramen po pramen i na kraju naučila da tu frizuru pravim i sama. Naravno da oni to rade bolje od mene, prosto imaju, ako ništa, bar bolji ugao i više iskustva, ali dok god ja to mogu da uradim kod kuće kada mi se žuri, to je odlično. Kada govorimo o pranju kose, možete da koristite bilo koji šampon, meni to toliko i ne zavisi od šampona. Ono što je bitno jeste da ne koristite šampon na kojem piše smooth hair ili koji ima keratin u sebi, nešto što će vam zagladiti i ispraviti kosu, jer vam u tom slučaju lokne neće dobro stajati. Ja obično na putu koristim John Frieda ovaj set koji možete da kupite u Liliju i onda zbog volumena stavim ovaj mali Luxurious Volume Root Booster. On vam kao pruži tu luksuznost da vam kosa nije slepena uz glavu. Osim toga, ono što ćemo koristiti jeste L'Oreal Magic Retouch u boji Dark Brown. To ćemo na kraju koristiti. I ulje za kosu, kao i lak za kosu. O svim ovim stvarima koje koristim ćemo usput pričati više. Za početak, ono što mi je potrebno jeste presa. Moja je GHD Original, postoje razne varijante i u zavisnosti od toga koju varijantu vi odaberete, zavisi i njihova cena s obzirom na to da nisu baš jeftine, ali je bitno da ova linija, odnosno kraj same prese, bude više zaobljen, da vam ne bi ostajale onako tragovi na kosi. Ono što ću prvo uraditi jeste da ću uzeti mirin češalj. Ovo mi je također potrebno. Znači mirin češalj iz 1942. godine i napraviti razdeljak na sredini. Uvek gledam ovako nos, sredina nosa, pa kada bih to na gore povela. Ono što vi sada možete da uradite jeste da podelite kosu na sekcije, međutim ja to neću raditi zato što tako sam videla da profesionalci rade. Prosto ću evo ovako odvojiti kosu i recimo uraditi prvo ovaj neki deo i ne uzimam pramenove ovako, to je bitno, nego pramenove uzimam ovako uzdužno. Pa ću recimo tu negde od ovoga napraviti jednu loknu. To znatno utiče na to kako će kosa na kraju izgledati, dakle ovako delim kosu uzdužno. Evo prvi pramen i stavljam dakle kosu u presu, okrećem jedan put, spuštam na dole. To ovako nekako izgleda, naravno to neće tako izgledati kada budemo gotovi. Opet uzimam tako uzdužno pramen i radim istu stvar. Ako vidite da imate dosta kose, ja onako uzdužno opet prepolovim i opet ista stvar. Nekako volim da presu od gore stavljam. Dakle, nigde se specijalno ne zadržavam i ako izgledate kao gospođa Pufna iz Sunđer Boba, onda je to sasvim u redu, dobro radite. I naravno uvijek će vam jedna strana ići lakše, ako ste desnoruki, leva strana će vam biti lakša i obrnuto. Što veće pramenove možete da uradite, to će vam lepše ova frizura izgledati. Kod mene je najproblematičniji deo ovaj dole, jer tu imam ovu malu kosicu, pa i to treba da
obradi, međutim, hvala Bogu, ona se puno i ne vidi, pa to i nije strašno ukoliko nije najbolje određeno. Dakle, ponovit ću samo neke najvažnije stvari. Prva je da uzimamo pramenove uzdužno, druga je da figaro ide od gore i treća bitna stvar jeste da levu stranu uvijamo na spolja, znači na levo, a desnu na desno. Dakle, drugim rečima od lica. I ovu polovinu sam već završila, prošla je tačno 5 minuta, tako da vrlo brzo se ovo radi, pogotovo ako nemate predugu kosu. I recimo da je leva strana gotova, bacamo se na desnu. I sada krećem odavde na vamo. Dakle, idem u krug. Nekad prosto podavim kosu zato što ne vidim. I u principu molite Boga da ste sve odradili, mada kada ja radim sama kući frizuru, ja kažem, mene baš briga kako to izgleda od nazad. Ako je meni od napred dobro, onda je to u redu. I sada uzimam, pošto bi drugačije bilo nemoguće, uzimam kosu od dole, znači presa ide od dole, sad ćemo još jednom pokazati to. Recimo da bi trebalo ovako, ali to je nemoguće da onda okrenete, presa ide od dole, dakle ovako. A onda si se ti pojavio kao da si magija i za tren pokvario moj si tutorial sad. Ja od Nemanje sam bila starija. Nemaš ti lokvice, nemaš ime i prezime, s tobom krv sam promenila, sebi sam uštedela. Bar frizura pet, lako biti je razapet. Kada se kosa ne protivi, u pazovi radim loknice sa mirom. Zašto ne treba raditi ovako? Zato što kada to radite, onda vam često ostane ovako trag od mesta gdje ste počeli. Tako da moj predlog je da ili od gore ili od dole hvatite kosu presom. I već smo pri kraju, prošlo je 10 minuta, dakle 10 minuta, ukupno 15 minuta treba za frizuru kada je oprana kosa. Kažem, ako izgledate kao gospođa Pufna iz Sunđer Boba, to znači da ste dobro odradili posao. Nekada ostavim da se kosa ohladi, da bi mi što duže stajala, a nekada jednostavno dođem i kažem dosta mi je milo i mlatnem 2 puta glavom. Glavni trik tek sledi. Uzet ću kosu u nekako veće malo sekcije, recimo evo cijel prednji deo, i proći češljem. Vidite kako se ona sad već mnogo bolje složi. I onda proći opet presom. Dakle, želimo ovaj donji deo da opustimo. Kao, na primjer, ovdje. Opet uzimam sekciju, možete kosu da prođete i prstima. Po meni češalj ili prirodna četka najbolje rade. I opet, znači donju trećinu. Ovdje se vidi jako velika razlika u tome kako izgleda pre i posle. I ovaj trik je u stvari čitava forica ove frizure. Znači, ne želimo definisanu loknu, gdje god da je vidite, prođite i razmrdajte je. Na kraju ćemo dodati i volumen. Sad idemo na ovu stranu koja se verovatno bolje i vidi. Možemo i celu da je pročešljamo. Neko je češlja od dole, neko od gore. U principu je sve jedno.
Ovu frizuru možemo nazvati slučajni talasi, kao nisam se trudila, samo eto, zamisli, ovako mi je frizura bila kada sam ustala. Od soli, 100%. Otprilike to ovako izgleda, naravno kosa vam sa leve i desne strane nikada neće biti jednaka, to jednostavno tako treba prihvatiti i ja bih što više iščešljala ovaj donji deo kose. Naravno možete joj dati malo volumena. Ono što sada sledi jeste, recimo, ukoliko imate teme koje je dosta belo i prosto želite da vam kosa bolje izgleda, da vam gušće izgleda ili jednostavno ste ćelavi kao ja. Ili ukoliko imate sede, ja ih imam naravno na razeljku, uzmete Magic Retouch, stavite ovde salvetu da vam ne bi otišla na šminku, dobro protrljate i prođete, sad ćete vidjeti razliku. Sad sa ovim treba zaista paziti zato što ne treba da koristite ovo svaki dan, zato što će vam to naravno zatvoriti pore, ali ukoliko idete na date, na svadbu, ovo pravi ogromnu razliku, ili ako jednostavno niste stigli da se ofarbate. Sljedeće što radim jeste da stavljam lak za kosu. Što se tiče laka za kosu, ne bih vam rekla da stavljate bilo koji lak. Tražite lak za kosu koji je suv. Ovo je siluet, ovo sam nešto kupila u Australiji jer mi je trebao mali. Volim da izdignem da bi dobila dodatni volumen i teksturu. I kao oni koji me prate na Instagramu znaju da šešelj nosim svuda sa sobom i da vam on treba tokom čitavog dana da bi vam kosa izgledala što bujnije i lepše. E sad, dodatan savjet, možda više za devojke koje imaju suvlju kosu, s obzirom na to da ja imam svetlije delove i to je u principu nadogradnja. Nekada na jakom suncu ta nadogradnja ne izgleda baš kao da je ta kosa nahranjena i tako dalje. Tako da uzimam gizu ili bilo koje ulje za kosu, bukvalno samo malo protrljam kroz ruke i čisto da bih izbjegla da kosa izgleda ekstremno suvo, stavljam i to više na taj donji deo. I sad se već tu vidi ogromna razlika i sad već biste mi poverovali da sam možda išla i u neki salon da uradim ovu frizuru. Koliko god budete puta radili ovu frizuru, bit ćete sve bolji i bolji, tako da ja nisam pro života, ali trudim se. Znači, uvek možete da se vratite, da još malo dodate tu neki final touch. Sada ću popraviti i Eni kosu, jer joj se jedna strana odbila. A želim prosto da vam pokažem da ovo možete primijeniti na dužini koja je do uveta, na lobu ili na jako dugoj kosi, samo što će vam trebati malo više vremena. Pretpostavljam da ćete me pitati, spavačica je Bonati. Koleginice, kolega, možete doći u moje odelje. Dakle, ja ću da glumim frizera u ovoj situaciji. Kakvu frizuru vi danas želite? Ovako, ja šta stvarno volim, iako ljudi misle da sam ja gospođa Lokna, ja sam u stvari gospođa Talas. Ja želim da imam uvek ovako ovu talasastu treći dan od Lokni. Da, kapiram. Frizuru. Shvatam kako je frizerima, znači ne volim mušterije koje, nisam još stigla do pola glave i već imaš mišljenje. Da. Odeš kući i radiš sama, pa onda imaš mišljenje. Ali što sam vas zatihala? Grmljavina, pa ne. Da, evo ću da vide pre i posle. Ali ovo još nije posle. Znači, prvi deo je završen, zabranjeno je da progovara do daljnjeg. Rečeno je kad upalim kameru da začepi, tako da
Zbog toga ćuti. Tražili smo produžni kabel u hotelu i oni su nas jako ozbiljno shvatili. Doneli su nam tako da ide do Pazove. Sad se bukvalo to tamo kažem. A majke mi posao iz snova. Kad si mali igraš se pred ogledalom, ono, da se šminkaš, friziraš. Znaš posao, aha? Da. Niste me poznali. Ali baš je dobro. Ne, jako je lepo. Neću se pomerati dok ti ne završiš snimanje videa da mogu napokon da idem da se slikam. Pa ovo je strašno. Evo da vidite. Pa ovo je strašno, apatija danas grmi. Ništa, to je bilo to. Vidite da lepo izgleda i na kraćoj i na dužoj kosi, s tim što mislim da više utiče na volumen kada je kraća kosa u pitanju. Tako da nadam se da vam se dopao video i vidimo se u narednom. Obavezno ga lajkujte, šerujte, subscribe-ujte. Evo čisto da vidite kako sada kosa izgleda nakon jedno 40 minuta od kad sam ju radila. I šta je fazon? Svaki put kada mislite da vam se kosa malo pokvarila, vrlo je jednostavno, samo je rastresite i rukama radite ovo. Opa, i trudite se da vam se ne raskopča gornji deo. Znači, bukvalno pravite teksturu rukama. Biće vam strava prvi dan, a drugi dan još bolje. To je to za ovaj video i vidimo se u narednom.